Kada sam prošli put pričala o dnevniku nastavnika, mislim da definitivno nisam završila sve što sam htela da kažem. Ovo je svet socijalnih mreža, ovo je svet užasno bogatih i uticajnih IT magnata, novih lordova koji zarađuju ogromne svote novca i manipulišu nama, iako to kažu da nisu hteli. I definitivno taj svet se obraća infantilnom u čoveku, obraća se preko mima, preko male i kratke forme, socijalne platforme nude sve manji prostor za sadržaj i taj prostor je sve infantilniji, obraća se detetu, čoveku i ja sam potpuno svesna kad gledam TikTok, na primer, da pozorište nikada neće propasti, pa čak i ni na par sekundi. I definitivno nisu prostor u kome vi imate vremena, dakle, mislim na te socijalne platforme, u kome vi imate vremena da dugo i strpljivo iščitavate neke velike tekstove. Međutim, Šeherazada je i dalje živa, Šeherazada i dalje priča priče i u tom smislu, bez obzira koji se medij koristi, poludeli sultan, poludelog sultana neznanja, poludelog sultana predrasuda može da ubije nauka i umetnost, književnost, čini mi se, pre svega. U tom smislu, književnost je ta koja budi radoznalost, emotivnu i duhovnu stabilnost, empatiju, neku svest o analizi, svest o sintezi, svest o rekogniciju, svest o tome da treba i dalje da budemo radoznali, nudi nova saznanja, budi stara saznanja, budi jedan ogroman svet koji nikada neće prestati da postoji. Dakle, književnost ostaje i samo je poenta u tome da mi u obrazovanju se izborimo i da ostanemo dosledni, jer ovaj proces nije revolucija, nego evolucija.